Donald Trump nastavlja da bira članove svog kabineta. Sa nama je naša Nataša Đulić-Banović. Nataša, ko je najnoviji izbor novog američkog predsjednika? Pa, Marija, još nije potvrđeno, ali izgleda da senator sa Floride, Marco Rubio, bi mogao da bude državni sekretar, više naravno u narednim minutima. Dakle, američki mediji prenose da su u toku razgovori između Trumpovog tima i senatora sa Floride Marka Rubija u vezi sa funkcijom državnog sekretara u budućoj Trumpovoj administraciji. Ova situacija bi bila nezamisliva pre 10 godina, kada je Rubio bio jedan od najvećih kritičara Donalda Trumpa. Veruje se da bi Rubio, ako imenovanje bude potvrđeno, zauzeo oštar stav prema Kini, Kubi i Iranu. On je u nedavnim intervjuima rekao da su potrebni pregovori za rešenje sukoba u Ukrajini i da ta zemlja ne može da očekuje da povrati svu teritoriju od Rusije. Trump bi trebalo da mesto savjetnika za nacionalnu bezbednost ponudi Mike Waltzu, republikanskom kongresmenu, veteranu rata u Afganistanu i dugogodišnjem pristalici. I Waltz je često zauzimao oštar stav prema Kini, a smatra da Amerika treba da nastavi da pomaže Ukrajini, ali da više vodi računa o novcu koji se daje ovoj zemlji. Tom Homan će se baviti granicom, odnosno deportacijom, kako se planira po 1 milion ilegalnih migranata godišnje. Homan je već bio član prethodne Trumpove administracije, ali je sličnu ulogu imao i u Obaminoj. Tada je vodio službu za imigraciju i carinu i sproveo rekordan broj deportacija. Kongresmenka Eliz Stefanik je nova ambasadorka pri Ujedinjenim nacijama, osoba koja je često branila Trumpa, posebno u procesu 2 impičmenta i koja vatreno podržava Izrael. Policija u Holandiji uhapsila je još 5 osoba zbog nasilja posle meča Ajaksa i Makabija iz Tel Aviva prošle nedelje. Premijer Dik Šuf je rekao da su napadi usmereni na Izrael i Jevreje šokantni i nerazumljivi. Neredi su ponovo izbili sinoć kada je u predgrađu Amsterdama zapaljen prazan tramvaj. Neki od demonstranata su navodno uzvikivali sloboda za Palestinu. Do sada je ukupno uhapšeno 68 osoba. Izraelski ministar spoljnih poslova Gideon Sar rekao je da ima napretka u pregovorima o prekidu vatre u Libanu, ali da će glavni izazov biti sprovođenje onoga što je dogovoreno. Hezbolah, s druge strane, tvrdi da još nije primljen ni jedan zvaničan predlog o prekidu vatre. Poručuje da ima dovoljno oružja da vodi dug rat sa Izraelom. Za to vreme Izrael napada infrastrukturu Hezbolahu u južnom Libanu, a nastavljaju se i napadi u pojasu Gaze. Na udaru IDF-a bio je izbeglički kamp Nuseirat. Izraelski ministar finansija iz redova ekstremne desnice Bezalel Smotrić smatra da je izbor Donalda Trumpa za predsjednika Sjedinjenih Država prilika da Izrael uspostavi suverenitet nad zapadnom obalom. Naložio sam administraciji za naseljavanje pri Ministarstvu odbrane i civilnoj administraciji da započnu profesionalan i sveobuhvatan rad i pripreme neophodnu infrastrukturu za uspostavljanje suvereniteta. Nameravamo uz Božju pomoć da predvodim odluke vlade koje će dovesti do toga da izraelska vlada sa novom administracijom Donalda Trumpa u SAD i međunarodnom zajednicom uspostavi suverenitet na zapadnom obalu. Trump je pobedio, Harris izgubila, o svemu tome vas je u danima za nama iz Amerike izveštavala upravo naša Nataša Đulić-Banović i ona je sada ponovo sa nama u studiju. Videli ste, Nataša, dobrodošla nazad. Bolje te našla. Kakve utiske nosiš sa američkih predsjedničkih izbora? Da, svega tu ima, ali recimo da je sada utisak te velike količine naknadne pameti koja se dogodila posle pobede Trumpa, pitanja demokrata, kako ovo ranije nismo videli, kako nismo shvatili kome treba da se obratimo, koje poruke treba da prenesemo, kako nismo videli da je ekonomija ta koja je najvažnija. I možda, što se tiče samog Donalda Trumpa, to da ni njegov štab nije očekivao pobedu koja se praktično ne dovodi u pitanje. To da nije bilo nikakvih nereda, da nije bilo pitanja o krađi izbora. Doduše, tu moram da podsjetim da je on te večeri kad se još glasalo, on je odjednom tvitovao: sprema se velika krađa glasova u Filadelfiji, Pensilvanija. I više puta toliko da su morali da mu upravo iz Pensilvanije kažu da greši, da nije u pravu i da ne sme tako nešto da govori. Eto, videli smo, prošli su izbori, niko više ne govori o krađi. Izgleda da je sve izgleda fer i pošteno. I to je utisak. I utisak moj, kada sam... Bilo je jasno da može da pobedi jedan ili drugi kandidat. Dakle, nikad... Lično nisam mislila da je Kamala Harris siguran pobednik, ali moment kad sam shvatila da
će da Trump ima ovako baš veliku verotnoću da pobedi, a kad smo otišli u Pensilvaniju, ali nismo otišli u neki veliki grad poput Filadelfije, otišli smo u Reading. To je četvrti po veličini grad i to on je specifičan jer u njemu živi više od 70% stanovnika latinoameričkog porekla, dosta Portorikanaca. Otišli smo u demokratski štab, tamo smo videli ogromne zastave Portorika, jer tih dana je bila... Onaj skandal. Jeste, onaj skandal. Na mitingu, kada je onaj komičar rekao da je Portoriko zapravo ostrvo smeća. Jeste, mislim, oni stvarno imaju problem sa iznošenjem đubreta i Portorikancima, je to jasno. I oni su tipovali demokrate na njihove glasove. Međutim, kažem, mi smo ušli tamo u demokratski štab, to je sve vrvelo od tih zastava. Došao im je ministar obrazovanja, saveznik, koji je takođe Portorikanac, koji ih je podržao. I svi su nam rekli, mi smo, znate, kucali od vrata do vrata i nama su ljudi rekli da su se toliko uvredili da su promenili način na koji će da glasaju. Meni to iskreno nije bilo baš logično, jer je ekonomija veliki problem, da li će se neko baš toliko uvrediti da glasa drugačije. Onda smo otišli do Republikanaca i videli da je desna ruka jednog čoveka koji se kandiduje za distrikt, Portorikanka, koja obožava Donalda Trumpa i koja je umeđu vremenu, pošto smo se mi sreli sa tim ministrom obrazovanja, počela da ide za njim ulicom i da se svađa sa njim kako je on izdao Portorikanca. I onda tu negde u toj celoj čudnoj situaciji shvataš da stvari nisu nikako crno-bele. I u stvari ta latinoamerička zajednica koja je nekada glasala za demokrate, oni ljudi prosto sada prvo lošije žive, drugo njima, tim, mislim da smo već jednom pričali o tome, tim ljudima koji su iz tog migrantskog porekla, njima strašno smeta moguća ilegalna migracija. I zbog bezbednosti... Ugrožava njihov standard, između ostalog. Tako je, i ne samo to, oni znaju kroz šta su prošli, kroz koje su muke prošli da dobiju državljanstvo i da rade u Americi i da dobiju tu mogućnost i sad razmišljaju kako će neko to da dobije faktički preko noći. To se njima uopšte ne sviđa. E sad, kako je izgledalo to čekanje rezultata? Pa ništa. Mi smo te odmah ujutru uključili u Vašingtonu i tada još bila noć. Počelo je da pristižu rezultati. Delovalo je, da kažem, ajde, stanje redovno, zato što niko nije oteo drugome državu. Znači, ono što je projektovano da će dobiti Trump, dobije Trump i obrnuto. I sad, tu je Trump sve vreme bio u prednosti, ali... To se nije mnogo računalo zato što je trebalo da se probudi zapadna obala, odnosno da završi zapadna obala svoje glasanje, da vidimo šta se tamo dogodilo, da Kalifornija da svoje 54 elektorske glasa Kamali Harris. Međutim, onda je počelo sve s ovim neupredeljenim državama. I onda je bilo jasno u jednom momentu da će Donald Trump najverovatnije uzeti svih 7. Iako smo, da kažem, do tog baš jutra kad sam se ja uključila u program, znali za 2, sve je, postoji taj New York Times, dobro to prati, i onda kaže naginje ka. I onda je polako, kako je vreme išlo, sve počelo da naginje ka republikancima i, kažem, onda se Donald Trump pojavio. Kamalina žurka se raspala u Vašingtonu vrlo brzo. Donald Trump se pojavio na Floridi, očigledno, kažem, oduševljen što nema pitanja nikakvih, pobeda. Dakle, nemam ništa upitno nije. Je li bilo tamo reakcija na ulicama? Dakle, ovde se dese izbori, pa onda jedne pristalice ovih što su pobedili slave, ovi drugi se po mrežama iseljavaju iz države, oni koji su izgubili. Kako je tamo bilo? Pa ja verujem da je bilo suza tamo u Vašingtonu, jer smo bili u Vašingtonu, pa sad tu smo samo mogli nešto da vidimo. Sutra smo u stvari pričali sa raznim ljudima koje smo sretali i oni su 92% Vašingtona je glasalo za demokrate i to je uvek tako i oni su samo govorili pa dobro šta ćemo, šta da radimo. Mi kad smo svratili na jedno biračko mesto dok je trajao izborni dan, tamo su nam rekli da ih izlaznost podsjeća na vreme kad je prvi put pobedio Obama. Što u principu je vjerojatno bilo tačno. Oni su vjerojatno shvatili da će biti teška trka i da su zato izašli u tom ogromnom broju, ali eto, nisu uspeli. E sad, što se tiče Trumpovih birača, pretpostavljam da je u raznim gradovima, doduše nešto je moglo i da se vidi na televizijskim kanalima, bilo oduševljenja. Sigurna sam da je tako bilo u dotičnom Redingu, jer smo mi dan ranije naišli na pristalice Donalda Trumpa, čekale su da im dođe Donald Trump kasnije tokom dana, da im se obrati. Jer
oni se osjećaju građanima drugog reda, oni se osjećaju dosta poniženim, oni osjećaju da niko ne vodi računa o njima. Mi tamo kad smo došli da malo snimimo neki razgovor sa njima, prvo smo 10 minuta slušali da smo fake news, oni nisu ni znali odakle su mi došli. Onda kad smo malo popričali sa njima, stvari su se otkravile, onda su nas nudili kolačima i tako dalje. Oni prosto imaju dosta jednostavne razloge što vole Donalda Trampa i očekuju da će on na vrlo jednostavan način da im pomogne. Sigurno sam recimo da je tamo bilo dosta oduševljenja kad se čulo za pobedu. Pomenuli si malo pre Obamu u jednom trenutku. Jedan od prvih koji mu je čestitao je upravo nekadašnji američki predsednik Barack Obama i nekadašnja prva dama Michelle Obama. I oni su rekli čestitamo Trampu, čestitamo na pobedi, ali nije ovo baš ishod kome smo se nadali. Pa ne, pa kako po to? Mislim, oni su među prvima, kako ti kažeš, čestitali zato što je to onaj dokaz da je u stvari sa američkim izbornim procesom sve u redu i da su demokrate takvi ljudi koji neće dovoditi ništa u pitanje. To je i Kamala Harris rekla u svom prvom obraćanju. Mi smo demokratija, prihvatamo rezultate izbora. Isto je Biden rekao kad se prvi put obratio i ponovio ono, ne možeš biti patriota samo kad pobeđuješ, ali sad je situacija takva. Tako da mislim da su više hteli da podsete kako je Donald Trump reagovao pre 4 godine kad je takođe bio u izbornoj trci. Harris mu je odmah ponudila pomoć prilikom tranzicije administracije. Hoće li je prihvatiti? Pa ja mislim da on već to prati na svoj način, nešto sam i rekla što je sve. Kako su izgledali mediji u oči samih izbora, na dan izbora i odmah pošto smo saznali da je Donald Trump novi stari predsednik? Pa čini mi se kao na kraju krajeva i ovde kod nas i na mnogim drugim mestima mediji nekako naginju ovoj ili onoj strani bilo otvorenije ili manje otvoreno. Tamo prilično otvoreno. Da. Tako da šta znam, mediji koji naginju demokratama su projektovali prosto pobedu Kamale Harris jer je drugačije bilo nemoguće. Mediji koji podržavaju Trumpa su mu pevali hvalospeve šta će on sve učiniti za ljude, posebno za ekonomiju i imigracije. Ostalo kad bude došao na vlast, tokom dana, dakle, različite informacije su stizale tokom izbornog dana. Kažem, Trump je preko sad određenih medija širio ove priče o potencijalnoj krađi glasova i sl. Najzanimljivije meni je bilo kada su svi shvatili da je pobedio. Evo ovako, na primer, u studiju CNN-a je bila prilično kamerna atmosfera, dok je u studiju Foxa onako bilo dosta živahno i vrlo veselo. Je li ti žao što nisi ostala u Redingu da sačekaš rezultate glasanja, makar da iskoristiš žurku? Apsolutno, da čujem sutra šta će mi reći. Mnogo ti hvala što si nam malo prenela utiske kako je to sve izgledalo u Americi. Pre svega prošlog utorka, srede, ali i danima pre i danima posle toga imala je priliku publika televizije Euronews Srbija da vidi tvoje izveštaje i sjajne intervjue koje si poslala. Hvala još jednom. Hvala, Marija. Čuli ste našu Natašu Đulić-Banović.